Jos mano Rolls cenama, ali nije ni to dobra usporedba, pošto Rolls Royce radi ručno. I zato je cena tako kakva je. Ali ovo je... cena jaka. A opet masovna proizvodnja. Majica 30 komada. Sve 30-50 komada. I samo to preuređuju. To po mene iskuse. Stave, pa štokice. Neće to privući mušteriju, kupca. Privući će kvalitetno. Kvalitetan sadržaj. Ljubozno i pristojno učestivo ponašanje. Što mene kao na ulogi portira, što osobe od radnje prihvatile cene, jer ne možeš ti da držiš evropske cene još uvek u Srbiji. Baš sinoć, kaže, posjetovac, probao jakne i sad vidio cenu, nisam u fazonu da dam 30.000 za jakne. Zato mogu delati sasvim. Ali ja ne bio lenj, pa juče ukucam brojač na Google. Pa mi izbaci jednog sa Facebooka, Zoran, da krojač. I on kaže, ja reko, pitam koliko je cena krojanja dela, da skruške dela. Kaže, 280 evra, dvodelno, ali trodelno 300 evra sa moj materijal. Ali može da se dogovara. Pošto bih hteo da pokrenem mobilnu liniju sa inspirativnim neodevnim predmetima, sa specijalnim neodevnim predmetima, šarmi, promenjivi, kao za podršku moja priča. Tako da moraš da se prilagodiš tomu gledu. U ostalom, čuo sam, ja mislim da je to nemački gigant, Hugo Boss. Čuo sam pre 10, 15, 20 dana da je on zapao u teškoći. Pa ne možeš ti da, ono što rekao, držiš neke cene kao da je unikatno, ručno radina, a ovam opet masovno proizvodnje, pa ne možeš. Ti da kupiš Rolls Royce od jedne jakne. Pa neće. I posle na kraju sezone
upala cene popust vam, sezonski vam tamo. Znači, prenaduvane su cene, sad u sezoni. Kao, evo sad mi pada napred, kao i letnja sezona, jul. August, da cene, wow, 1500. Barbados, 1500 evra. A u maju i septembru je to 150.000. Tako da, život je lep, kad se stvarno vodi, misli, veseli, raduje. Ali što moj tata pričao, svaka roba ima kupca. Prema tome da gome. Hvala na slušanju, gledanju, praćenju i čitanju. Dragi drugari, draga drugarka, drago momče, koroče. Vidimo se, svako dobro.